4, 155 put. Marko, pomeri se, snimamo, Marko. Konobar, Izvolite. daješ po jedno pivo ovde. Ko je? Mi smo! Mi smo! Goriju. Zdravo, momci. Zdravo. Daj, turi go tu. Ajde. Nisam pitao ko ide, nego koje pivo ljudi će da piju. Ajde, nemoj da lamka što donesi nešto da popijemo, smo se umrli, cena neke trnje smo sekli, smo se nagrdili. Donesi nešto popijemo, ajde. Šta će pijete? Daj meni jednu domaću. Daj mi mene jedan tinjak. Tinjak mi donesi jedan. Mislite na vinjak? Da, na njega mislim. Ja on kako smo bliski ovako više ne mu persiram, misliš? Ovaj tinjak, ali ti iz Leposavića, a? Va, iz Lepca, iz Rani Luk. Konobar! Daj, nešto da izemo ovde. Izvolite. Šta ima? Danas na meniju imamo kavijar. Kavijar? Da. Šta ti je to kavijar? Do sad sekli trnje, ja sad da im kažem šta je kavijar. Kavijar ti je jaje od ribe. Donesi meni jedno 2 kavijara. Meni ćeš jedno 3-4 komada na oko da budu, obavezno. I meni na oko da bude. Ko parkirna kola na ko? Što, ali smetaju? Ja sam parkirao. A, ne, svaka čast.